ili žene isto koje se plaše da možda nisu u drugom stanju ostale i one će premećivati veći broj žena koje su trudne. Dakle, sve na što je usmerena naša pažnja, retikularni aktivacioni sistem u mozgu će preko ljudi, događaje, okolnosti, preko slika koje čuvamo u svom umu, da nam to pokazuje iz spoljašnjeg sveta sve više i više i više. Imamo mozak, ljudski um, koji je jedna prastara životinja. Tako mi govorimo o ljudskom umu kada radimo te specijalističke treninge. Znači, trebamo da treniramo jednu praistorijsku životinju koja instinkte savršeno razume, koja savršeno razume slike, koja fenomenalno reaguje na slike. Prosto ja i studentima kažem, ajde ovako, hoću da 7 dana gledate određenu stvar. Ili, kažem, hoću da 7 dana zamišljate da ste dobili neki poklon. Nećete verovati. Pričam o grupi u kojoj sam imala i doktore psihijatrije, i doktore biofarmacije, i psihoterapeute, i psihologe, i njima je bilo fascinantno, i anestezijologe, da ne zaboravim, i njima je bilo fascinantno da su svi dobili taj poklon koji su gledali konstantno na internetu 7 dana konstantno, ne 24 časa, nego recimo 15 do 20 minuta dnevno. Gde mi je jedna divna gospođa psiholog rekla, ali to je neverovatno, ja sam, kaže, namerno tragala za nečim specifičnim. Tražila sam bordo hemijsku olovku da ima gore kao zlatnu kuglicu. Bio je 8. mart. Bibliotekarka na univerzitetu gde ona radi je tog dana došla i rekla ženama, ja nisam stigla da vam kupim nikakav cvet, jer je imala, ne znam, nešto da završi tog dana, ali sam svakoj od vas kupila po jednu olovku. I stavila je, kaže, olovke ovako i rekla, birajte. I ona kaže, ja sam bila frapirana, moja bordo hemijska, kako sam videla na internetu, kako sam gledala, pa sam zamišljala da mi je neko daje, sa zlatnom kuglicom me je čekala tamo. Ovi koji su zamišljali, ja sam rekla nešto jednostavno, potpuno nešto jednostavno, samo da trenirate, da vidite koliko je to tačno. Ne znam, neko je zamislio ključeve bio od njih. Jedna je zamislila magnet za frižider gde se potpuno frapirala prijateljica koju nije videla, ne znam koliko dugo je došla, doputovala i rekla, vidi, donela sam ti magnet, ovaj divan magnet za frižider s putovanja. To je retikularni aktivacioni sistem na delu. Sada. Da li je naša pažnja usmerena na negativne stvari? Ili je naša pažnja usmerena na pozitivne stvari? Naš mozak, naš um to ne interesuje. Neće nam reći, vidi, razmišljaš negativno. To će nam reći prijatelji, to će nam reći ljudi do kojih je nama stalo. Oni će nam reći negativna si, nemoj tako da misliš. Promeni način razmišljanja. Mozak to neće uraditi. Mozak će na svaku situaciju gde naša pažnja ide usmerena na nešto, pa gradimo slike u svojoj glavi, mozak će na to odgovoriti. Jer mu nije mu zadatak da nas usreći. To smo tako pogrešno verovali, tako nam je nekako pogrešno bilo servirano da je mozak tu da nas usreći, da da rezultate. Nije. Mozak je tu, i to nam je neuronauka dokazala, iznova, iznova, iznova. Mozak je tu da nas održi u životu. I tu je kao najsavršeniji GPS. Kakve god slike da mi podhranjujemo u svom umu, scenarije koje zamišljamo, šta je to što gledamo konstantno, on će to da nam servira
pobuđujući se, naravno, onda se pobuđuje retikularni, aktivira se retikularni aktivacioni sistem i mi ćemo dobijati još više od toga iz spoljašnjeg sveta. I tu je kraj priče. Ovo nije nikakva metafizika, nikakav bla, bla, bla o zakonu privlačenja. Ovo je čista neuronauka. Znači, da li smo usmereni na negativne stvari, da li stalno primećujemo gde su užasi, a zašto bismo svoj um ispunjavali užasima? Zašto bismo ga ispunjavali strahom? Zašto bismo ga ispunjavali najstravičnijim scenarijama i slikama koje neko drugi želi, pritom i ima neku agendu i želi da se mi bavimo tim negativnim stvarima i želi da nam to bude, da kažem, deo na koji će biti usmerena naša pažnja. Ali je naše, jer imamo izbor, da kažemo ja ne želim da moja pažnja više bude usmerena na takve stvari. Ja ću se baviti nekim boljim stvarima. Ja ću svoj um ispuniti predivnim slikama. Slikama o tome, slikama vizije o sebi. Ljudi bez vizije nestaju, prof. Ljudi su danas toliko, to ti kažem, iz rada sa ljudima, jer konstantno to srećem. A to je da su počeli sad mladi ljudi da mi dolaze koji se bave paklom. Ti misliš da neko ko je zaista nas stvorio iz ljubavi i ko nas je doveo u A ovaj kom smislu život. Se bave paklom? Bave se time ka pakao, čitaju sve o paklu, kako ćemo goreti, kako će ljudi, kako polako čeka, koje dokaze imaš ti da pakao postoji. Možda mi lociraš gde je taj pakao. Pa ja mislim da većeg pakla od ovog koji sada se dešava sa svim ovim promenama koje se dešavaju, sa svim ovim problemima sa kojima mi ljudi dolaze, ja mislim da većeg pakla nema. I sve ono što je bilo, što nam se dešavalo pre 2-3 godine kad je bila morona i kad su nas sa svim onim plašili i šta je sve bilo i represije i najstrašnije stvari, gde, gle čuda, pre 2 meseca Svetska zdravstvena je ukinula koronu. Ne postoji više korona.